ovaj prvi budžet, naravno... Svaki sastanak ne dolazi na polo. Dobro, mene je ispoštovao. Naprimjer, prethodni sastanak koji je bio, mene je ispoštovao. Ja se izvinjam. Sedeo je sve vreme tu, da, i to ću ja nagraditi danas. Nagradimo. Ovaj, prvi veliki budžet ću dati sebi i nadam se da ću ga ovog puta potrošiti isključivo na sebe. Moraš da ga sačuvaš. E, tako da ću se na sekund. U principu nemamo neki specijalan odnos, ali dovoljno da imaš poštovanja prema određenim ljudima. Smatram da si ovde pokazao i to da umeš da budeš čovek i da budeš dosta realan. Iskreno, ono što je meni puno značilo prethodne nedelje je to da si realno negde iskomentarisao moju podelu budžeta. To mi u tom trenutku značilo i bio mi je vetar u leđa. Smatram da si ovde, za razliku od mnogih, dosta realan i da zbog toga vrlo često i planeš. To je neka tvoja karakteristika, ali što se tiče tvog i mog odnosa, hvala ti i na prethodnoj podeli budžeta što si bio tu i što si me, eto, da kažem, neki način podržao. Evo, srednji budžet. Hvala ti puno. Sretan ti Uskrs tebi i tvojoj porodici. Hvala ti puno. Sljedeći budžet je ovom ovde Pacovu dole što se smeje Ivanu Marinkoviću. Dođi po svoj budžet ukoliko želiš. Je li to sve što imaš da mi kažeš? Ne, nije, tek imam da ti kažem. A onda kaži pa ću dođu. Pa ja ti kažem da dođeš pa ću ti onda dati. Ti normalna bre, devojko bre, ti mora pričaš o meni ako hoćeš priča i kad završiš ja dođem. Ja ti kažem da dođeš sada po budžet. Ne, što ti meni kažeš kad ću ja da dođem po budžet? Ne možeš da mi, ajde mi da neće mi daš budžet možda. Da, mogu da ti kažem. Šta ti je bre budalo bre, šta si istripovala ti? Šta si ti istripovao? Izvoli priče, druže. Izvoli priče i kad završiš ja dođem. I to ako budem došao. E, pa neću. Ne moraš. E, pa neću, evo čutaćemo da ne dođeš po budžet. Evo čutat ćemo. Pa čuti. A što si klošar jedan naj... Evo reći ću ti. Kako je? Ti si jedan ovde klošar najobičniji koji uspeva da manipuliše ljudima koji to tebi dozvoljavaju jer ti se negde plaše jer imaš tu takvu klošarsku podlu jezičinu i onda naravno ide taj domino sistem. Pokušavaš da ukanališ sve što je iole zdravo, sve što je iole iznad tebe, kao što sam, na primjer, ja ne volim da podcenjujem ljudi, niti smatram da je neko iznad mene, niti da sam ja ispod nekog, ali apsolutno kulture, vaspitanja, nekog džentlmenskog ponašanja, nekog kodeksa nemaš, zbog toga ti to ovde prolazi ljudima koji ti to dozvoljavaju. Smatraš da si neko, ne znam, ni ja nešto, si ti tu bitan. Ti si najveće dno ljudsko. Najgori si čovjek po mom mišljenju u ovoj zadruzi, kao imaš ti neke svoje principe, stavove, naravno bučan si, ne biraš način i sredstvo i sad se smeši. Pa realno ti si smešan. Smeji se slobodno, ali ovo je istina, ja ću reći šta ja mislim i pričat ću o tebi. Evo, baš sam ti dala sad na značaju u prime time-u na sastanku da ti kažem kakav si ti ološ i kakav si ti klošar. Također, upravo tom tvojom, radi te tvoje nekulture, ti nemaš problem da džabu, tu ko orangutan, da dolaziš do reči. Na taj način se boriš za svoju reč i zbog toga se i čuješ napolju. Tako da, vidi, taj način je odvratan za svakog čoveka koji je iole emancipovan, koji iole ima neke kulture, nekog obrazovanja i neke ljudskosti i nekog čojstva. Naravno da neće podržati to. Čojstvo, tako je. To čoj je nešto ono zabiliti. Ovaj vujaklija, rešit ćemo sve, imaš napolju. To je način emancipovan. Tako da smatram da si katastrofa, smatram da ćeš sada ustati, naravno, odgovoriti opet na neki svoj sarkastičan način. Meni to nije strano. Samim tim što si ovde pokušavao da, ne znam, da tu nešto ti kao objašnjavaš ko ima kredibilitet, ko nema, ko je kakav. Ti, druže, govoriš svojim delima o tome kakav si ti. Apsolutno gram ljudskosti u tebi nema. Tvoje ponašanje je dobro možda za ovaj ovde prostor, ali ti jesi jedna cirkuzanska mečka. Napolju takav čovek ni na jednom, da kažem, mestu koje iole ima neke kodekse neće proći. Dakle, dobar si da na pijaci prodaješ tu buđolu istu koju si krao. Dobar si za urlanje, za dreku, za viku, za šator, reci. E, drago mi je. Ja sam ga odabrala za najdobronamernijeg.
evo, objasnit ću, iako smatra ne treba nikom da se pravdam, ali pošto si me lepo pitao, ja ću tebi stvarno lepo odgovoriti. Ja ću stvarno lepo pitao sve, veruj mi, nemam razloga. To nije bilo pre dve nedelje, to je bilo pre tri nedelje, pritom naš rad, mislim, ne rad, nego naše te rasprave traju od početka. Kada sam odabrala njega kao najdobronamernijeg, sad ću ti reći. Smatram da si ti devojka koja ima stav i da ćeš reći nešto. Hvala ti, tako je. E sad, zašto sam ja to uradila? Zato što u tom momentu on kada je podržavao te neke svoje principe vezano za svoju devojku, za la la la, ja sam ga u tom kontekstu odabrala i to sam naglasila. Ali da nek se prvo ono od nas kako ide. Ja sam rekla kako sam taj deo obrazložila. Ja to iskreno smatram to svojom greškom. Nisam ni trebala ni u tom smislu u pozitivnom kontekstu da ga uzmem tako da Miljane imaš prava što si mi to rekao. Da, još nešto ću reći o Ivanu Marinkoviću. Također smatram da je ovde pocenio, sad ja neću biti sujetna pa neću se voditi time sa kime sam imala ovde kakve rasprave i reći ću da si ti ovde namerno pucao na ljude za koje smatraš da su inteligentni, namerno se trudio da ih gasiš kada god, iako ja s ovim čovekom nisam u nekom odnosu dobrom, ja ću reći istinu kakva jeste. Da si stalno imao potrebe da uzimaš, tako, sad sam htjela da kažem ko, da si stalno imao potrebe da Ivana Dragića uzimaš u kontekst, a znao si dečko kad ustane. U koji kontekst? Pa razumela si, mislim da si, ali dobro, ti si glup, hoćeš da ti bolje onda objasnu, hoću, evo. Sad sam razumio kad mi je Neca preveo. Zato što je prvi put u realitiju, zato što kad ustane, prosto nema tu zadršku, ne gleda se šlihta nekome da bi napravio neki čopor, nego se drži te neke svoje priče, pa kako god da prođe sa većinom ukućena, kao i ja, također nije u dobrom odnosu. Tako da to nije tvoja pobjeda i da ti kažem još jednu stvar, ovde su neki ljudi prvi put. Naravno da će biti aktualna ona osoba koja se vrti 10 godina u realitiju, samim tim što je... što se vrti 10 godina, ljudi imaju prilike da više čuju za tu osobu i samim tim da ga više upoznaju. Ti trenutno koristiš i to, i to je tvoje pravo. Ali hoću ti kažem, ne da se tripoš, da si nešto mnogo pametan, da si posisao svu pamet ovog sveta i da ti kažem još nešto, čega se pametan stidi, budala se ponosi, u tom slučaju po meni ti si budala. Tako da, eto, po meni si ti jedna nula klasična. Iskreno ti kažem da mogu nula ovde da delim, dala bih nulu, ali evo, dajem ti mali budžet jer sam obavez da ti to. Ti, naravno, pričaš šta hoćeš, ne zanima me. Sad ovako. Izvoli. Hvala na budžetu. Razmislit ću o svemu što si mi rekla. Okej. Bravo! Okej. Sljedeći mali budžet ću dati takođe osobi koja je za mene, prema meni, znači sad pričam...